u novoj epizodi. To moramo da ponovimo. Apsolutno. To je, vidi, Leone. Pa desilo se to da je Senka bila kod mene. Znaš, brine se. U stvari, ne brine se ona zbog mene, nego zbog tebe, zato što ti brineš, jel? Kako smo danas? Ja sam dobro, ali sam htjela sa tobom da popričam nešto. Hteo bih da ostanete kod mene da radite za stan. Stvarno? Otišla sam kod nje zbog tebe. Poslušala sam te zato što si mi drag, okej? I sad se gorko kajem zbog toga. Srahinja, jesi ti svesna što si upravo izgovorio se? Da. Dok si ti bila trudna, Luka se smrtno razboleo. I jedini način da mu se spasi život su bile Dinine matične ćelije. Žaklina, to je divno s tvoje strane. Tad ste saznali oboje. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.